I ćao ljudi, danas igramo Roblox Adopt Me, znači ja sam privatnu survivalu kako zove, zato što mi to je besplatan i ne sjećam se nije kako sam ga napravila, tako da će me ubiti zato što se nisam brinula njegovim otrebom, zato što ga mrzi da napravi neon. A ja sada otvorimo jaje, uradila sam jednu obavezu i na TikToku da sam prelazila obi. U Adopt Me, naravno, kako da se kaže, ne znam da kažem. Imala sam to jaje dobro. A sad se brinemo o njemu, tako da nešto retko traži stvari, može bude legendary, ali to je jako teško biti. I sad pokazujemo ofere, ovako prvi, ovaj legendary, imala sam Taloxa i Voz, ali sam dala da bi dobila tog Robloxa, onda Luna Roxa dobila sve. I evo ovdje je. Ako sad vam iskuči unicorn, Milica je uspela dobiti u ovom jajetu unicorna, znači ne znam kako. Eto, znači ne vem, kad igram sa ljudima i stalno neke poruke ovako. Nešto sam pokušala neki life hack i nije radio, ne znam kako drugi ljudi rade. Tako da, dok čekamo da on već jednom nešto zaželi, skočimo na klackalicu. Znači, ako želite moj, kako se zove, taj moj gdje da igra samo nazad, nekoliko naziva. Prijatelji mogu, ali ja baš i nekoliko prijatelja, mislim, ako se onako jako družimo, onda ih postaje pitam i onda budemo prijatelji. I da napravila sam jedan server u Adopt Me na laptopu i tu sam sebi dala ranjivca i tradovala i dobila polarnog medveda i to raditi. Tako da, ovaj sam prelazila kao što znate. Sada ćemo da pređemo ovaj s jednom zvezdicom, što da ne. Mini world, dobro. Prvo ćemo pokušati s ovih strana. I'm thirsty. Ajde. Idemo da pije vodu. Pogledajte koliko zapravo para potroši. Sad bude nešto, ne znam šta, kao neki glupo, mislim ono što ima, mislim, meni nisu svi glupi, mislim. Nije bitno da gledali pomencamo i kao što vidite koji je moj dream pet, right krava. Mislim, može i običan kicune, ali dobro. Bakuje. Ako bude zmaj, ako bude kornjač, ne znam što da kažem. Pitam se kako izgleda neon robodog. To mene jako zanima, tako da sad ću imati 70. Ja kako izgledam, ali